Uroš Stanić je u razgovoru sa Janjušem otkrio sve detalje odnosa sa ocem i torture koju je preživeo. Oni su nakon emisije seli i iskreno popričali o Uroševom teškom detinjstvu i porodičnim odnosima. Imaš li brata ili sestru? Pitao je Janjuš, imam sestru sa mamine strane, ali nismo u lepim odnosima, ja nju volim i sve. Ja sam sa mamom živeo do pre deset dana od ulaska ovde, ona radi u samoposluzija tata nešto sa brodovima, mama ima 52 a tata 55 godina, sa njim nema dobar odnos rekao je Uroš. Koliko dugo? pitao je Janjuš. Nikada nismo imali dobar odnos. On je radio u inostranstvu i nije bio stalno sa nama. Uglavnom mi je mam kupovala stvari, ali mi je on platio srednju školu. Ne mogu da grešim dušu, ali imali smo jako loš odnos. Kada bi se vratio iz inostranstva, bio je loš prema mami i meni, ali moja mama se vezela za njega. Nju je muž iz prvog braka istovarao i tukao. Mama nije prihvatila to što sam ja li je uvek bila tu kada bi me udario rekao je Uroš, jele, je tukao samo zato što si gej ili? Pitao je Janjuš. Ne, tukao me i pre toga. Nikada nismo provodili vreme kao otac i sin. On je jako čudan, nikada me nije vodio u park, deda me je vodio, njega nisam zanimao. Ne mogu da ti opišem kakav je to čovek kada je za svoju rođenu majku rekao da bi joj se popišao na grob. Mnogo je čudan taj odnos sa njim, nikada nismo imali dobar odnos. Uvek je govorio da treba da me još više maltretiraju u školi. Uništio mi je i detinjstvo i ceo život. Bio sam na ozbiljnim lekovima, zaključavao me u sobu, izgladnjavao me, probutao sam šaku lekova, pa je dolazila hitna i vodili su me u lazu, nema šta mi nije radio, rekao je Uroš. Za najnovije vesti kliknite zvon, s like i subscribe.